Ko sam ja? Ja sam ja i uvek ću biti, ali svakog trenutka sam neko drugi. Ono čemu nas iskustvo nauči. Toliko znamo, odnosno mislimo da znamo, ali samo do narednog trenutka situacije. U samo jednom kratkom trenutku ja sam kompletna ličnost i biće dosadašnjeg iskustva, stava, shvatanja i neznanja. Ili znanja. Fokus nam je samo na situaciji koja čini taj trenutak, a u meni je sve ono što jeste. Na sve to, sem samog fokusa, raspoloženje podjednako uticajno. Koliko puta osetimo da nam je život ispunjen, da smo prošli sve što jesmo i osetimo jačinu i vrednost svega do sada, a isto tako umemo da osetimo i prazninu, kao da je sve što se desilo do sada bezvredno, malo, ništa posebno i značajno. Sedim kišnog nedeljnog popodneva i razmatram loše delo iz prošlosti. Peče boli, želim pobeći iz svoje kože. Palim cigaretu, obećavam sebi da ne smem to zaboraviti, hteo ili ne hteo, nosim to do kraja života. Mogu naučiti još 100 dobrih dela, odnosno učiniti još 100 dobrih dela, ali ono koje sam učinio ne mogu izbrisati. U životu prepravke nema. Cena je taj težak ranac koji je na leđima, kada stojim, gledam u nebo, raširenih ruku, osjećajući mir i slobodu. Kiša je stala. Oblaci se skloniše, sunčevi zraci obasjavaju grad. Ali i mene. Volim život, smeh, ljubav, radost. Ljubim se sa voljenom i topim u strasti. Poljubac se zagrlja i traje, kroz glavu proleću sutrašnje obaveze, lepota naše veze, osjećaja, situacije. Zatim proleti delo iz prošlosti koje me je pojelo tog popodneva. Znam da me je pojelo, da je ranac tu, samo što nekako kao da nije težak, a trebalo bi da bude, mora da bude. Za kaznu treba da bude i teži jer nije ispao težak, bar ne dovoljno, ali nije bar ne u tom trenutku. Sve ono što nam je poznato i nosimo u sebi nikada ne možemo proživeti niti osetiti na isti način. Kako vreme ide, život i iskustvo koje nosi nadograđuje se i jača. Nekako smo navikli i prihvatili da smo mi samo ono kada smo srećni, raspoloženi, razumni da kažemo. A ako uradimo nešto u afektu, besu, tugi, to odbacujemo. To nisam ja. Mislim da smo sve što pomislimo i uradimo podjednako i u sreći i u tugi. Vadimo se na to što opravdavamo samo sebe kao ličnosti kada činimo dobra dela. Koliko puta menjamo mišljenje i preispitujemo sebe za samo jedan jedini pojam, osobu, aktivnost, sitnicu, zatim njihove motive, značaj i poentu. Koliko toga učimo i menja se u nama. Iz dana u dan, sata u sat, iz minuta u minut, iz sekunda u sekund. U sve to i raspoloženje pod kojim razmišljamo. Svakog trenutka, svaka stavka drugog intenziteta, druge jačine, druge vrednosti, svaka koja nam život čini. Da li napredujem ili ne, prihvatam ono što smatram ispravno. Samosvestan sam, mislim da tako treba. I uvek novo drugačije je naučeno na greškama. Na greškama se uči. Danas manjeg, sutra većeg značaja. Sve, ceo ja, ceo svet. Ko sam onda ja? Ko sam onda ja kada ne znam to?